Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom, to jest sa posljednjim danom magije, to jest sa posljednjim uputstvima šta raditi nakon izazova od 28 dana. Ja sam onako malo površinski pročitala zato što sam vam davala naznake šta bi vi zapravo trebali da radite nakon tih 28 dana, međutim neki od vas nisu shvatili uopšte šta se radi nakon 28 dana. Ovdje je onda u ovoj knjizi, kao što sam rekla, iz knjige Magija smo radili izazov. Mnogo ljudi mi se javilo sa velikim promjenama koje su im se desile tokom ovog izazova, isto kao i meni kada sam prvi put počela da ga radim. Mnogo ljudi, kao što sam rekla, javilo se sa velikim promjenama i ako su vam se velike promjene desile nakon 28 dana, šta mislite šta bi se dešavalo ako bi sam ovaj izazov i svu ovu zahvalnost i sve ove vežbe uvrstili u svoju svakodnevnicu i radili ih svaki dan? Ne 28 dana, nego od kada ste počeli da ih radite, što kaže, do kraja svog života. Poenta samih ovih vežbi i jeste bila da se vi naviknete što više na zahvalnosti, da je uvrstite u svakodnevne navike. Znam da mnogi ljudi misle da je zahvalnost nešto što bi svako trebao da ima u sebi i da je jedna od osnovnih stavki sa kojima bi trebali da odrastamo, ali to uvek nije tako. Svakoga koga pitate da li je zahvalan, svako će vam reći da je zahvalan. Ali po ponašanju i po raznim stavovima u životu možete da vidite da zapravo u nečijem životu ne postoji zahvalnost u toj meri koliko bi trebala da postoji i da ljudi iskreno i ne znaju koja je i kolika je moć te zahvalnosti koju bi izražavali u svakom trenutku i u svakoj situaciji. Znači, ova knjiga je sama napravljena da bi se vi navikli na zahvalnost i da bi što više uvrstili zahvalnost kao najmoćnije sredstvo za kreiranje vašeg života. I zato mislim da je neophodno da uvrstite zahvalnost u svoj život. Ovo može da vam bude i uvodni video za početak godine, ali snimiću naknadno jedan od tih videa. Kao što sam rekla, mnogo njih mi je poslalo poruke šta posle, šta nakon 28 dana, iako sam u par navrata već spomenula da se zahvalnost ne prekida. Međutim, ovdje je u knjizi navedeno da bi bilo dobro da ponavljate, na primjer, 3 puta nedeljno posljednju vežbu koju smo radili, Upamti magiju, 3 puta nedeljno da se ponavlja ta vežba, ili da odradite 2 puta nedeljno Upamti magiju i jednom nedeljno magično popravljanje veza i odnosa sa drugim ljudima. Međutim, vi možete birati po sebi sve vežbe koje ćete raditi. Ukoliko želite, ja ću vam sada skratiti, ali ukoliko želite da poboljšate svoje zdravlje, svoju karijeru, svoj posao, da poboljšate veze sa drugim ljudima, da zaradite više novca, da prosto poboljšate određeni deo vašeg života, ako ste došli do kraja ovih vežbi i sami znate koje su to vežbe za privlačenje novca, koje su vežbe dobre za poboljšanje magičnih odnosa. Imate vežbe sa magičnim čekom, imate vežbe sa računima, znači sve što je vezano za novac je vežba za novac. Sve što je vezano za odnose sa drugim ljudima može da se odnosi i za odnose sa poslodavcima. Sve što je vezano za vizualizaciju i za zamišljanje situacija koje se još nisu desile kao da su se desile, služe i za posao i za karijeru, tako da mislim da ćete znati koju vežbu tačno bi trebali da izaberete da bi poboljšali određene delove i određenu sekciju tog i određeni sektor vašeg života. Znači, ukoliko vam je potreban novac, radite bar 3 puta nedeljno ili 4 puta nedeljno vežbu za novac, a ostatak ispunite zahvalnostima svakodnevnim. Kao što sam rekla, poenta ovih 28 dana je bila da se angažujete
da bi prosto uvrstili zahvalnost u svoju svakodnevnicu i da bi shvatili da je zahvalnost najmoćnija alatka sa kojom možete da baratate, da bi promenili potpuno svoj život. Verovali ili ne, uz zahvalnost možete potpuno da promenite svoj život i potpuno da promenite tok svog života. Ukoliko budete pratili redovno vežbe i ukoliko se budete prisetili ili kupili knjigu, imaćete stalno podsjetnik, ali ja vam preporučujem da iako ne želite da radite konkretne vežbe, iako ne želite da radite vežbe što se tiče novca, što se tiče zdravlja, zahvaljujte se ujutru i uveče. Uveče sa kamenom, ujutru pišite 10 zahvalnosti. Verujte mi da ukoliko ovo postane vaša svakodnevna navika, vaš život će se promeniti vrlo brzo. Ja mogu da vam potvrdim to sopstvenim menjanjem života, tako da mislim da mi je jako bitno da upamtite sve što ste radili u ovim vežbama i da upamtite situacije koje ste prizvali kroz zahvalnost i da se setite kako ste se osjećali pre nego što ste počeli samu vežbu i mislim da će vam sam taj osjećaj biti dovoljan da prosto poželite da poboljšate još više situacija nego što ste želeli da promenite nešto do sada. Tako da nadam se da vam je pomogao ovaj video, nadam se da ćete uspeti da promenite vaš život uz zahvalnost, nadam se da ćete se držati zahvalnosti i da će zahvalnost postati vaša svakodnevnica, jer ako do sada uz ove vežbe nije postala vaša svakodnevnica, onda stvarno ne znam šta da vam kažem. Ja vam preporučujem da za one koji su preskakali vežbe da krenete ponovo od početka da radite sve, nebitno je apsolutno da li ćete gledati moja videa. Ja sam izbacila sva ova videa samo iz razloga što ja verujem u moć zahvalnosti, zato što ja znam da mnogima može da pomogne i zato što znam da mnogi ljudi koji me prate možda ne mogu da priušte knjigu ili ne žele da čitaju knjigu ili nemaju vremena da čitaju knjigu ili ne žele da slušaju od nekog drugog. Tako da eto, hvala vam što ste pratili ceo ovaj proces zahvalnosti, hvala vam što ste pratili ove vežbe do sad i nadam se da nikada nećete odustati od zahvalnosti koju ste počeli da radite i da će, kao što sam rekla, ona da se pretvori u vaše svakodnevne navike. Ako ne radite ništa drugo, dovoljno je da radite tu zahvalnost. Ako ne meditirate, dovoljno je da imate zahvalnost i verujte mi, uz to ćete promeniti mnogo toga, mnogo toga. A ako neko počinje tek sad da radi na sebi, opet kažem, preporučite svakome da radi izazov od 28 dana, da bi se navikli na zahvalnosti, da bi uspeli da promene neki tok svog života i uz tu zahvalnost. I ne mora, kao što sam rekla, ne mora niko da prati ovo što sam ja snimila, nije poenta da pratite to što sam ja snimila, ja sam prenela ono što je bilo u ovoj knjizi, ja nisam izmislila te vežbe, ali ja verujem u ove vežbe i u samu moć zahvalnosti, kao što sam rekla u ovom videu 100 puta, tako da znam da će pomoći i vama ako budete bili istrajni i ako uložite 100% sebe u sve ovo što sam pričala. Eto, nadam se da vam je pomogao ovaj video i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao se!